Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? A nije. Lepo delujete. Lepo. Kada doktor onako lepo deluje i lepo zrači, on uliva poverenje i pacijentima. Pa što lepo zračim, to je, lepo sam spavao, mi penzioneri kasno se budimo. Ako lepo izgledam, to je zahvaljujući ženi koja sinoć mi je propisala šta treba. U ostalom nešto, znate kako to ide. Znate kako to ide. Znamo kako to ide, međutim, sad se uopšte ne šalim. Strašno je važno da čovjek uliva neku vrstu optimizma, pogotovo kad je doktor u pitanju, kad je lekar u pitanju. Ne mislim doktor, bilo koji doktor, nego doktor, lekar. Jer ljudi imaju bezgranično poverenje. Ponekad samo jedna dobra reč ili čak dodir, kažu, ume da smiri pacijenta i da neke stvari dovede gde treba. Sasvim sigurno. Što kaže narod, ako nema leka, ima bar utehe. Ali to je novu temu što vi kažete, ali činjenica je kako prolazi vreme, da ne kažem i decenije, kako čovjek doktor, pa hirurg i sve to, neverovatno koliko sve više uspješnosti lečenja igra uloga psiha pacijenta, pripremljenost pacijenta, odnos pacijenta sa doktorom, odnosno doktora sa pacijentom. To su sve te nekakve nevidljive sile koje mi mnogo puta u nekoj žurbi, brzini, pogotovo kad se radi u državnoj bolnici, zaboravimo. Nemamo vremena da se posvetimo pacijentu na adekvatan način i dolazi do te nepoverenja, jedne izgubljenosti pacijenta, da on ne zna ni šta se radi ni gde se nalazi. Apsolutno je i moramo verovatno da u nekom narednom periodu svi mi zajedno, mada su pravila medicine to propisala baš tako, ali se ne poštuje, nažalost, iz ovih razloga kojima pričam, da posvetimo malo više vremena pacijentima, psihološkoj pripremi pacijenta, ne ubeđivanju, nego razjašnjavanju nekih dilema koje postoje u glavama svakog čoveka, pogotovo bolesnog čoveka, da taj čovek iz njene mutne glave, znači mutne vode koja teče njegovim mislima, da ta voda postane bistra. E tu je velika uloga doktora da se figurativno, naravno, sve ovo pričamo, da se mutna voda izbistri u glavi. Ako ta mutna voda prestane da bude mutna, bude bistra, kroz nju se sve vidi. I naš pacijent je sasvim sigurno na pravom putu. I ne znam da li preterujem, ali ja mislim da 90% uspeha lečenja upravo leži u ovoj činjenici. A možda 5 ili 10% je stvar medicine. Jer svi mi, posle nekog perioda rada, kao i u svakom poslu, manje više konvencionalno uradimo ono zbog čega je pacijent tu. Vi ćete i sa dobrim i sa lošim gostom ovu emisiju sprovesti. Znači, vi to konvencionalno radite, vi ste profesionalac. Znači, uz više ili manje truda ja ću završiti operaciju, ono zbog čega smo se skupili u operacionoj sali. Ali koliko je pacijent pripremljen, koliko je pacijent spreman da reši problem, to je vrlo bitno i mislim da malo pažnje posvećujemo tome. Imam utisak da je ova vaša emisija deo te priče. Jeste, ali nešto sve vreme razmišljam dok pričate o onoj instituciji kućnog doktora, kućnog lekara. Nekada je to bilo, a evo sad u Americi dan danas, ne sme čovjek da ode, naš čovjek koji tamo radi godinama, decenijama, u nekoj komunikaciji kaže ne sme da dođem, ne mogu da dođem jer moji moji pacijenti su iz moje ulice. I oni imaju bezgranično poverenje u mene. Ako ja odem, nikakva tu zamena ne pomaže. Jednostavno ne mogu da odem. Ne mogu da dođem i on nije, ne znam koliko dugo nije bio ovde. Da li je to ta priča o kojoj pričamo? I kada ćemo da postignemo opet taj neki, da kažem starinski, ali u ovo novo vreme primenjiv sistem, da imamo kućnog doktora, upravo doktora koji je deo porodice. Ali vi to na neki način radite. Pa dobro, svako ima svoj stil. Ipak vi radite tako sada da možda možete da se posvećujete. Jeste, to je, ja i dok sam radio u... I još samo, ja se izvinjam, velika greška. Doktor Miroljub Drašković. Ja znam čoveka, pa znate i vi. Dakle, vi koji ne znate, doktor Miroljub Drašković jeste vrstan stručnjak, kada su vene u pitanju, a to se kaže tačno... Specijalista opšte i vaskularne hirurgije, penzioner... A to što je penzioner, to nema nikakve veze. To je malo i tragična varijanta kod lekara koji su u punoj snazi, sa ogromnim znanjem i iskustvom, koji su prošli ko zna kakve škole, seminare, tribine, susrete sa drugim stručnjacima, proputili ceo svet,
kaže, sad sam penzioner. Malo osjećam gorčinu vašeg glasa. Ne. Ne. Ma ne, ma nešam. Ma da, ma malo. Ne, ne, ne. Ne mislim sad da što vama super. Ma nešam. Pored divne supruge, dobre porodice. Ne. Sad ja malo, moram da vam uzmem. Vidite, nešam. Ne, teo sam da kažem, mnogo grešite. Ne da ima gorčine, nego radosti što sam penzioner. Pod jedan, apsolutno nije lako dočekati penziju. To je sreće, dočekati penziju. Drugo, u jednom trenutku, sistem... Kako, za koga? Za državu? Pa dobro. Ja sam radio u državnoj ustanovi, Vojnomedicinskoj akademiji i ja smatram i dan danas kao što smatram da treba slušati konvencionalne stavove naših rukovodilaca. Tako smatram i državnu ustanovu u jednom konvencionalnom stvari. U jednom trenutku ta država, odnosno ustanova gde sam radio, je primetila, odnosno nije primetila na moje pitanje kroz šalu kako stoji stvar sa penzijom, je donela odluku i odlučila da ja mogu da idem u penziju. Ja sam bio prvo iznenađen, onda presrećen. Presrećen, nisam verovao da neko sa 53 godine nekome može da da penziju po želji. Naravno, ne mislim ja, paradigmično pričam, ne mislim ja ništa lepo o državi koja može nekome da da penziju sa 53 godine. Ali, naravno da toliko sam pametan da sam se iznenadio prijatno da možem. Meni je to bila šala. Šala, uopšte je pomisao na penziju, uvijek iz zezanja da pitam. Ali šta nije šala? Dala mi je šansu da se bavim upravo nakon medicinom kako treba da se bavi medicinom. Čovek, lekar. Da se bavi privatnom medicinom, da može sa svojim pacijentima da priča, da može da rešava ovih 90% uspešnosti lečenja na način kako bi trebalo da bude. I sada, ja to sa ponosom kažem, jeste, mnogi ljudi ne veruju da sam penzioner, ali meni je super nešto. I verujte da ne znam kako bi se vratio u neki sistem. Ne znam kako biste se vi vratili u sistem, ali sistem trpi zbog toga takve jedne odluke. Zašto? Zato što osim što ste možda bili neophodni kod milion nekih pacijenata koji bi došli kod vas i našli utehu i izlečenje konačno, i lečenje i tretman, i to ljudsko, to o čemu pričamo. Ostali su uskraćeni i oni svi mladi koji tek treba da prođu kroz ono što ste i prošli kroz... Znači, mlade kolege koji su od juče tu u toj priči i sada šta? Sada vi to vaše bogatstvo kao Ali Baba čuvate u nekoj pećini, a vrata biste možda i otvorili, ali kako sad kad niste tu više? Dobro nešto, vi to možda ovako ljudski razmislite i to je zato što se malo bliže znamo ili poznajemo, ali verujte da hirurgija se ne uči iz knjiga. Hirurgija se uči na licu mesta. Pa tu ste... Sad da vam kažem, ja nisam toliko pametan da sam sve to sam naučio. Znači, naučio sam nekih drugih, nekih možda i većih hirurga na nekom planu i sve to. Ono kako čovek sazreva i postaje hirurg, onda vidi da i te veličine koje su nekad bile nedodirljive vas i one i nisu. Ali nema veze, od svakog se po nešto uči. Ja u šali kažem mladim kolegama, od svakog nešto možeš naučiti kako treba, ali još bitnije kako ne treba raditi. Prema tome, ja sam opseg svojih medicinskih znanja iz domena hirurgije posisao na Vojnomedicinskoj akademiji. Nije isto učiti hirurgiju u Vojnomedicinskoj akademiji ili, na primjer, u Prokupačkoj bolnici. To je velika razlika. Znači, ja sam zahvalan sistemu jer sam na velikom izvoru bio. Onaj koji je bliži vatri, bolje se ogreje, narod je uvijek tako govorio. Ali, ovo želim da kažem, pored plejade velikih hirurga koji su pre mene radili na Vojnomedicinskoj akademiji, od kojih sam ja učio, sasvim sigurno, budite sigurni da je plejada i hirurga srednje generacije i mlađe generacije, koji su od nas starijih nešto učili, sažvakano dobili, tako da, apsolutno, čini mi se da niste u pravu što se tiče ovoga. Ima od koga da uče, naučili su, što su trebali da nauče, naučili su, ali dozvolite nešto, možda ja nisam radio. Divan čovjek. Možda ni ja nisam nešto radio kako valja i ja sam bio u onoj kategoriji da nauče kako ne treba raditi. Možda tajna u tome. Prima tome, verujte da je meni super ovako. Znate, logika je neumoljiva u tom smislu. Ako ste naučili kako ne treba, onda samim tim izlazi ono da znate kako treba. Tako nekako to ide. I drugačije ne može. Nego, znate šta ne valja? Odoh u penziji i odmah ovaj zakon, nešto privremeno umanjenje koje će vjerojatno biti trajno. Neće. Pa nema veze. Nema veze. Potrudit ćemo se mi za to. A ne pratite vesti? Ne.
Ne, ne, pratim da će svaki biti bolje. Svaki sat od 5 do 6, 5 do 7, 5 do 8, naša televizija daje jedne vrlo objektivne vesti i tu možete da naučite i da saznate mnoge bitne stvari iz života, pogotovo ove o čemu vi pričate. Aha, ekonomske stvari. Šta se sprema, šta će biti, šta neće biti. Kako vi kažete, ako znamo šta neće biti, onda znamo i šta će možda biti. A to je po tom receptu. Doktore Draškoviću, današnja tema, dragi gledalci, dragi gledateljke, pre svega, jeste nešto od čega mnogi pate, pogotovo kad zađu malo u neke godine. Pa sve kako ćemo, lako ćemo. Svi smo dobili to 24-karatno zdravlje, uglavnom svi 99% ljudi po rođenju, a onda svako je to svoje bogatstvo krckao kako je stigao. Neko ga je čuvao, pazio, gledao da ga uveća, da ga oplemeni. Neko nije poput mene. Išao je tako malo kroz život nonšalantno, pa je krckao to kako je stigao. Nije vozio računa o tom svom blagu i bogatstvu. E, onda tražimo kredit. Jel' tako to ide? Tražimo kredit od Boga, od života, od lekara, od bilo koga. Ali taj kredit se daje, ali se plaćaju kamate neke tu. U smislu tretmana, operacija, lečenja, svega svačega. Jel' da, doktore? E, ja to malo sad krenem malo da... I ekonomski to gledate. Gledam ja to kako god da gledam. Ja se to nekako... Ali je to malo istina. Istina, da. Pa svi se rodimo zdravi, uglavnom. Jeste, ali svi se rodimo zdravi. Ali sa rođenjem i nasleđujemo neke predispozicije ka nekim boljkama. To je tačno. Samo kad će se ispoljiti ili ne, zavisi od ovog. Da li ste kroz život išli bosanog, figurativno naravno. Sad pričam sve onako figurativno. Ili ste išli sa udvognom obućom, pa će te nasledne slabosti da se ispolje možda kasnije. E, oni najmudri... Vi ste na putu da tek sad neke stvari. Sad mi je vreme da saznam. Sad je vreme, da. Tek je budućnost. Šalimo se, doktore. Ali ne šalimo se kad je ta tema. Ja sam načeo tu temu, a nisam stigao da apsolviram onu priču. Napravili smo digresiju na digresijnu digresiju. Pa ona priča o tome da se sada bavite na pravi način onim zbog toga ne želite što ste u penziji. Da. Ja bih volio samo da to završimo. Dakle, radite u sopstvenoj ustanovi, okruženi ste vrsnim stručnicima. Najbolja koleginica, saradnica vam je rođena supruga. Ja to moram da kažem, također vrsni specijalista. Kako ste rekli, koleginica i saradnica. I supruga. Pa jeste. Jesam dobro rekao? Pa niste, nije supruga, ona je moja žena. Jedino gore od toga je bračna drugarica, nećemo tako. Jesam tako rekao? Ne, ja uvek pomislim na to bračna drugarica. Bračna drugarica. Pa se držite za ruke i šetite se, kao druge drugarice. Nosite torbu. Nosim na ramenu, nešto visi ono. To mi... Ja obožavam da pričam s doktorom Drašković, jer je normalan, jedan prirodan čovjek. Znate koje on znanje ima ovako u sebi koje nosi, a vidite kako potpuno ovako komuniciramo. A on je veoma lukav jedan čovjek, moram da kažem, i to je kvalitet. Uzmite to kao kompliment. Zato što radi ono što slično što ja radim samo na svom terenu. Primenjuje određenu dozu svoga znanja tako da ja mogu da razumem. Tačno tako. Dakle, ako ja mogu da razumem, onda možete i vi, a to je formula za današnje druženje. Pričajte srpski. Sve suprotno bi bilo protivno ideji ove vaše emisije. Pričajte razumljivo. Da, sve suprotno. Jer ja moram, znate i u ordinaciji, kao i na televiziji pogotovo, čini mi se da mora da bude stav, da mora svaku reč da razume. A medicina je čak... Nije ni za ordinaciju medicine, za razliku. To je taj naravni doktor, tako je. To je taj doktor koga se razumije. To je onaj porodični lekar koji se izgubio. Taj porodični lekar, moramo da ga nađemo negdje. Gde se izgubio doktor? Pa u administraciji, u sistemu. U sistemu kada niko nije razmišljao šta će u budućnosti biti. Razmišljao je samo kako meni, samo meni da bude bolje. Niko nije razmišljao perspektivama zdravlja. Ja ne mogu da verujem da jedna država može da dođe do situacije da nema lekara. Opet ne pratim te statistike, ali kažu, brate, da po 500 lekara godišnje odlazi u Srbiju. To je meni fascinantno ružno. To znači da je besperspektivno. To znači da bacamo novac. Da ne pričamo o tome da je najveći greh bacati duše tih ljudi koji su završili medicinu i ti njegovu dušu, mislim, na znanje i sve pokloniš nekoj nazovi Americi, Sloveniji ili ne znam kome već, Nemačkoj ili bilo kome. To je bacanje novca. Ali meni je gore što ti baciš dušu, to znanje, ne razmišljaš o tome.
A kako će dalje biti, ja ne znam. Ali, Nešo, ja mislim da je problem u tome što verovatno pametni ljudi u nekom trenutku su samo gledali, ali ne neki trenutak, to je trenutak koji traje 20-30 godina, gledali samo lične interese. A šta će posle mene biti, baš me briga. I ja bi sasvim sigurno rekao, naravno, pozivajući se na iskustva velike državne ustanove gde sam radio, da su uvek gori dovodili gore iza sebe. I da je to bila tajna njihove nezamenljivosti. A to je praktično ono što, ne znam da li smem tako da kažem, osveta loših đaka u jednom periodu od četvrt veka, pa i više. Oni koji nisu ni sanjali da će biti, ajde da kažem, doktori, postali su doktori. Oni koji nisu ni sanjali... Kako smeta i sad doktor da izađe na... Pa smeju, kako da ne. U međuvremenu dobiju reference, postanu doktor specijalisti. Znači, loši đaci i doktor. To je prosto nepojmljivo. Što nema u novinarstvu, nema u prosveti. Tamo ne boli doktore, ovde se više smrtni slučaj. Zamislite vi jednog polupismenog profesora da vas pitava pametno dete iz pametne porodice. Šta da kažem? Ili da kažem učiteljica ili učitelj. Šta da kažem? Ajmo vi sada. Dakle, tema nam je jesu vene i jedna nova metoda. Još nismo ni zagrebali po tome, ali imamo vremena još uvijek, naravno. Operativni metoda podelom parom. Lečenje vodnom parom. Ja sam eto lajk, pa ću malo da možda nešto bubnemo. Tu ste vi koji ćete da ispravite. Ali sada prvo vi, naravno. Izvolite. Halo? Da, da, slušamo vas. Izvinite što ste malo čekali. Nema veze. Dobar dan. Zovem iz Kragujevca. Ja imam... Imao sam dve operacije, doktore. Jednu kičme, jednu sam imao u stomaku. Imao sam gnojne kolekcije. Posle toga, da spomenem da sam i šećeraš. Sad u zadnje vreme su mi se pojavili veliki otoci na nogama dole, na tabanu i ovo gde treba da se obujem. Ne mogu da obujem nikakvu obuću, niti šta. Ja sam bio na pregledu, mokraća je u redu, srce je u redu, kao to je neka staza, vaskularno sve u redu, staza neka kao postoji i dat mi je savet da kupim neke čarape, pa mi prosto nije jasno da li je to ili treba. Ali moram jednu drugu stvar, samo da se nadoveže na ovo što ste vi rekli. Lepo je sve to... Ali obično su stariji ljudi, penzioneri, ja sam invalid, znate, 90%. I naša primanja su takva da mi možemo da sanjamo da odemo kod privatnog lekara i uopšte da kupimo lek neki koji nije na listi. Pa šta je pitanje? Pa pitanje što se tiče ovog moj slučaj, da li doktor smatra da bi trebao nešto drugo da radim ili treba da probam s tim čarapama i tako. Ne znam, niste rekli da li je urađen Doppler dubokih vena? Pa Doppler, ja ne znam da li je to Doppler bio ili... Ultrazvučno snimanje dubokih vena. Jeste, rađen mi je Doppler, doktore. I situacija, kaže doktor, cirkulacija u redu. To se verovatno radi o zastoju limfe, limfedem. To su, pretpostavljam, otoci kao... Testo, testasti otoci, kad pritisnete prst da ostane u koži. Jesi. Ne znam sad da li se i urolog video. Hoće nekad kod muškaraca da to budu prve naznake uroloških problema, prostata, bešika. Apsolutno treba da poseti urologa, čarape, dobra terapija. Pretpostavljam da vam je doktor dao i neke lekove za jačanje vena tipa Flebody ili Detroxa. Molim? Ništa od lekova. Pa možete uzeti Detralex ili Flebodiju, čarape obavezno, ali savjetom vam da vas vidi urolog. Čuli ste? Hvala vam lepo. Znači, pravac kod urologa i ovo što je doktor rekao, ja ne mogu ni to ni da ponovim i neću da kažem nešto pogrešno. Dakle, čuli ste savjet, ovako možemo neke savjete u formi savjeta, jer ovdje, naravno, pregledi su pregledi, a ovo je sad samo jedna priča. Čovjek je potpuno u pravu. Kakva god primanja da ima, on će teško otići i kupiti lek, da ne kažem da ode privatno. Mi imamo jedan apsurd da ljudi koji nisu materijalno obezbeđeni, znači adekvatno, ajde da kažem, situirani, moraju, nažalost, da uzimaju i neke pozajmice i kredite da idu da se leče u nekim od privatnih ustanova, zato što u državnoj ustanovi nema leka, a mnogo puta fali i ona uteha.
Nažalost, to je sve tačno. Ili najveći apsurd u mojoj praksi je da privatno operišete pacijente na dijalizi, pravite im pristup za dijalizu. Ja ne znam da li postoji država gdje ti pacijenti plaćaju, sem država ovog tipa ili u okruženju. Pa šta da radimo? Imamo to još neki drugi primjer, ali reći ću jedan primjer kasnije, ako budemo vremena. Ajde sada vi, dobar dan, izvolite. Poštovanje. Naravno, Mira Katić ode iz Zemuna. Ja bi nešto i lijepo da kažem. Rečenica gospodinu, poštovanje također kao gostu, da jedna država nema lekara. Znate, ja sam Zemunka koju obavljam u Domu zdravlja Šilerove u Zemunskoj bolnici u nedelju celo prepodne sa jednom velikom pohvalom dežurnom doktor Subotički Stojković, koja bi trebala da stigne do direktora, takva posvećenost, ta frekvencija kao na železničkoj stanici. Ne mogu lekari opšte prakse sa 50 pacijenta da se posvete. Prešli su administrativce. Moja generacija ima sreću što i možemo da se lečimo, a već generacija moje čerke sa 30 godina i unuka, bojim se da neće biti lekara. Nedozvoljivo je da država ne razmišlja o nadoknadi, o platama ljudi, o hirurzima, o divnoj kardioslužbi u Zemunskoj bolnici, ginekologiji, koje god hoćete odelenje. Ne čudim se, ljudi odlaze jer ljudi su zaslužili da žive koji 10 godina studiraju. Ne znam vaše mišljenje, ja samo imam sreće što sam generacija koja ima šansu još da se leči. Uz puno poštovanje, doviđenja i prijatno. Pa upravo smo to i govorili. Mislim da se potpuno poklapaju priče. Neshvatljivo je da u jednoj državi niko ne razmišlja o tome zašto 500 ljudi, ako je to tačno, vidio sam neku vest, 500 ljudi godišnje uzme onu potvrdu iz lekarske komore zbog odlaska u inostranstvo. To je neshvatljivo. Neshvatljivo je zašto školuješ i onda tako jeftino daješ, prodaješ. Ja mislim da svaki doktor svoju maksimum najbolje može i najviše da da u svom narodu, u svom jatu. Jer tu je najmanje barijere. Nažalost, barijere u srpskom zdravstvu nisu znanje, nego, brate, nemaš u čega da živiš. Lekar ne može prvo da nađe posao ili radi posle toga za 40.000 platu. Kako onda nabavi stan? Kako da kupi kola? Kako da školuje dete? I onda je 10 godina posle fakulteta uvek mlad specijalista sa platom, a najčešće mnogi lekari specijalizaraju ono volonterski bez nadoknade. Samo da bi učili. Kako onda opstane u sve? Niko o tome ne razmišlja. Naravno da sam siguran da ni jedan normalni građanin ove zemlje ne bi se složio sa ovim mišljenjem da lekar ne treba da ima platu adekvatnu, ali to nije adekvatna plata, to nije ni džeparac. Da bude zaštićen u tom smislu, da može se lepo da se normalno bavi svojim poslom i da bude ono što treba da bude, a to je najbolji prijatelj svojim pacijentima. Veliki prijatelj pacijenta. Tako je, bravo. Da se vratimo našim proširenim imenama. Pa jesu. Doktore, naravno da sad idu ona uvodna pitanja kako, zašto, kada. Vi kažete genetika tu umešala prste. Jeste. Genetika je čudo. Genetika je najčešći razlog proširenja vena, znači u osnovi stoji genetika, a pitanje je kad će se sve to ispoljiti. Genetika nasleđuje se slabo zidova vena, nasleđuje se slabo zalistaka i u nekom trenutku u životu doće do ispoljavanja proširenih vena. Ekstremni napori, ekstremni otežen metabolizam, neki period u životu kod žena, trudnoća, menopauza, to su razlozi kada se ti nasleđeni faktori u smislu slabosti zidova i zalistaka dođu do izražaja. I odjednom vi vidite do trudnoće žena ima prelepu nogu, u trudnoći počinju neke vene da se naglašavaju, neće valjda, kako trudnoća napreduje, to budu vretenaste crte, na kraju za vreme porođaja i posle toga ostanu kada dođe do pada onog otoka, one nabubrelosti tkiva porodilje, onda ostanu proširene vene, ružne vene i to, verujte, mnogim ženama tada pravi takvu pometnju u glavi. Doji dete, gleda vene i traži utehu.
Samo da zamolim režiju, imamo te priloge malo da pogledamo. Znate svi kako to izgleda, ali da se podsjetimo. To je broj 1. Tu imamo to na ponovnom sistemu i pre i posle. To smo gledali, ali da ponovimo malo. Dok priča doktor o tome, da malo ilustrujemo. Evo, upravo ste to rekli. Evo. Dobro, teško da je porodilja. Nije porodilja. Nije, ali, ali ima to. Ali vidi se pre i posle, tačno kako izglede vene pre i posle. To je strašno, ovo je već. Ali problem proširenih vena nije samo estetski problem. Ja svim svojim pacijentima kažem, naročito kada dođu do toga da imaju nekakve komplikacije, nemojte reći, ne treba vene lečiti samo zbog estetike, nego da bi se isprečile komplikacije. A to su? A na primjer, evo, pogledajte ovu ulceraciju u ranu. To, znate li nešto da 1% stanovništva... Vidio. Ne znam koliko ima ovde u vašoj televiziji zaposlenih, ali kad bi proračunali, 1 od 100 ima ovakvu ranu, a najčešće ne prijavljuje. A to je opasno. Pa kako nije? A 10% stanovništva ima simptome hronične venske insuficijencije. A čak 30% stanovništva, govorim i o našoj teritoriji, uzima neke lekove za vene. A 50% nas, znači koliko ima, 50-ak zaposlenih, ne znam, 100 zaposlenih, od nas trojica ovde neko ima proširene vene ili problem sa venama. Znači 50 do 55% odrasle populacije ima problem sa proširenim venama. To je jedna epidemična bolest, znači bolest koja je jako raširena, jako zastupljena i pravi te simptome koji zagorčavaju život. Naravno, ti simptomi idu od blagih, pa do ovakvi, ko što ste prikazali na ovim slajdovima sa otvaranjem rana. Znate i sami, svaku u nekom okruženju, a kažem svaki drugi, ima one simptome teških nogu, otežane noge, grčevi, napete noge uveče i tako. To su ti početni simptomi. Kad se noge protegnu, kad malo prohodamo, te težine uglavnom nestaju. Ali to je ono što su, čim počinju da se javljaju, takve tegobe, to znači da je već bolest polako počinje da uzima maha. Težina u nogama, grčevi noću. Mnogi pacijenti dolaze zbog tih grčeva. Jednostavno... Nešto ukazuju ti grče? Da, da početak razvoja tih grčevi ukazuju da je već venska bolest uzela maha, da je to već početak razmišljanja o adekvatnom lečenju vena. Znači, kad pacijent ima noću grče, to znači da je puno krvi zaostajalo u proširenim venama, štetni faktori iz krvi su se preselili, ostali gde ne trebaju i izazivaju te grčeve. Znači, sad duboka je patofiziologija, ali ukazuje na to da treba da se reaguje. I zaista, u toj fazi kad pacijent se javi uz adekvatne lekove, zovemo ih venotonolitici, znači to su lekovi koji jačaju zidove vena, ti grčevi kao rukom odnešeni. Ili savjet, na primjer, da su u toku dužeg stajanja, većih napora, a svi mi danas uglavnom stojimo dok radimo, da li sedimo dok radimo, ali uglavnom smo u nekoj vertikali. Ne bi bilo loše, kogod ima problem sa proširenim venama, da nosi preventivne čarape nekog srednjeg ili blagog stepena kompresije, da praktično... To je ovo čemu, izvinjam se, ovaj doktor je pričao gospodin iz Kragujevca, jel? Pa jeste. To su te čarape. Upravo tako. Dok su noge prazne, dok ujutru, dok se još nisu noge otečene, da se te čarape navuku i praktično one stegnu nogu u nekoj meri koja je normalna, znači i te čarape neće dozvoliti da se prošire vene. I onda izbjegavamo sve ove posljedice proširenih vena. Naravno, to su vene bez komplikacije, kažem, početni simptomi i tada treba reagovati, tada treba uključiti sve ovo da život sa proširenim venama ne bi zagorčavao život. Dobro. Samo da pitam režiju, da li imamo izveštaj o vremenu? Imamo, jel? Ako imamo, ja bih zamolio da to sada pogledamo. Na taj način ćemo ispuniti ono što je jako važno, a to je da informišemo naše gledalce kako ih vreme očekuje do kraja dana. Šta god da vas očekuje, radujte se životu. Svaki sekund ovog života je dar od Boga. A eto, samo da vidimo, provirite kroz prozor ili pogledajte televiziju. Sve vam dođe na isto.
Vreme danas sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. U toku večera i noći na severu i na severozapadu očekuje se oblačenje sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. U Košavskom području jak, na jugu Banata povremeno sa olujnim udarima i do 100 km na sat. Najviša dnevna temperatura od 18 do 25 stepeni. Na oblačenje sa kišom i pljuskovima, koje će u noći između utorka i srede zahvatiti severne i severozapadne predele, tokom srede će se proširiti na ostale predele Srbije. Očekuju se i veće količine padavina. Jugoistočni vetar biće u slabljenju i skretanju na severozapadni. Najviša temperatura kreteće se od 12 stepeni na severozapadu do 18 stepeni na jugoistoku Srbije. U toku večeri na severu se očekuje prestanak padavina. U četvrtak će na severu biti promenljivo oblačno i suvo, u ostalim predelima oblačno i hladno sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. U petak na severu pretežno sunčano, ali hladno. U ostalim predelima pre podne promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Posle podne razvedravanje. U subotu jutro veoma hladno i maglovito, ponegde sa slabim mrazom. Tokom dana sunčano i malo toplije. U Beogradu danas sunčano i veoma toplo, najviša dnevna temperatura 23 stepena. U toku noći očekuje se na oblačenje. Očekuje se nastavak relativno povoljne biometeorološke situacije za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se i dalje savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Glavobolje i promenljivo raspoloženje najizraženije će biti u Košavskom području. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Uz jutarnju kaficu mi pričamo upravo sa doktorom Draškovićem, koji će sada da nam malo pojasni te najnovije metode u lečenju onoga o čemu smo sada pričali. I ovo, ne znam da li smo vas dovoljno naplašili, želja nam je, taj, meni je baš bar velika želja da što više uplašimo. Šalim se naravno, ali da skrenemo pažnju koliko je to sve ozbiljno, opasno. Zato su i prikazane za one slike koje nisu baš pretežno prijatne da se vide, ali to vidite svakodnevno, vjerojatno vidite u autobusu, sedne neko pa se to pokaže, prikaže, pa onda, onda vjerojatno skrenete pogled kao neprijatno vam je da gleda. Zamislite kako je tom čoveku ili gospođi tek neprijatno što to ima na sebi. 35 stepeni, a nosi dugu suknju. Strašno, strašno. Ajmo sad, doktore, kako da tome što bi neko rekao stanemo u kraj? Pa, dobro, pa naravno za svemu postoji rešenje. Te vene koje su, kažem, za lečenje treba lečiti. A sve vene su praktično za lečenje. Rekli smo da su ovi početni simptomi, težina u nogama, grči, apsolutno iziskuju neko lečenje da bi se čovjek rasteretio tih simptoma. To su vene, kažem, bez komplikacije. Sve ove druge vene apsolutno zaslužuju tretman. Dve su generalne grupe lečenja, neoperativne i operativne. Neoperativno to je ovo o čemu smo pričali, lečenje lekovima, lečenje elastičnim zavojima, odnosno čarapama i neke vrste sklerozacije vena. Da li će to samo sklerozansom, da li će se raditi venom. To je sve ono što dolazi u domen nehiruškog lečenja, ali to su blaži oblici obolelih vena. Druga grupa, naravno, najveća je hiruške metode lečenja. I u okviru hiruških metoda lečenja, da napravimo podelu, postoji klasična hirurgija i metode koje nisu klasične hiruške, nego su metode bez reza. Klasična operacija je standard i nema hirurga, bar kod nas u Vojvodinskoj akademiji je bilo da ne sme nijedan hirurg da završi opštu hirurgiju, da ne nauči operaciju vena. Znači, samo pokazuje koliko je to standardna metoda. Metoda zlatni standard i klasična operacija. Vena je nešto što je anksioma, nešto što predstavlja idealnu operaciju rešavanja proširenih vena. A kako se radi? Odstranjuju se proširene
vene. Glavna vena se odstranjuje, što bi narod rekao, iščupa i sve ostale vene kroz hiruške rezove se odstranjuju. Kad kažem idealna operacija, mislim na efekat operacije. Da je on idealan u smislu izlečenja proširenih vena. Ova druga grupa operacija, operacije bez reza, su također dobre i one sve svojim činjenjem imitiraju klasičnu operaciju. Znači, one su sve konstruisane da sa mnogo manje traume, bez hiruških rezova, bez izvlačenja, čupanja vena, reše problem na način kako je klasična operacija to uradi. Znači, da postignemo idealan efekat u prevodu izlečenja. Najbolja operacija koja pacijentu trajno reši problem. Kako se one rade? E, tu su sad opet više nivoa lečenja, odnosno više operacije. Postoje, prvo je uvedena operacija vena radiotalasima 90. godine i to je standard. Mi smo je na Vojnomedicinskoj akademiji uveli 2005. čini mi se, ili 2006. i to je bilo prvo mesto na Balkanu gde su urađene te operacije bez reza. Pa je onda došao laser, pa je onda na kraju zadnjih nekoliko godina dominira vodena para u svetu. Naravno, da u razvoju u nekim procedurama već su postale standardne, ali daleko su od standardne primjene i neke operacije lepljenja proširenih vena nekim lepkovima, ali to je u fazi neke razrade. Imamo kontakt, imamo informacije i ako nešto bude, verovatno ćemo mi u našoj bolnici biti prvi koji ćemo imati kontakta sa tim, ali rano je još i pričati o tome. Znači, sve ove operacije bez reza, kako sam ih pobrojao, imitiraju klasičnu operaciju. Odnosno, postiže se njima bez reza, bez traume, se postiže pun efekat idealnosti što se tiče izlečenja. Ja mislim da je to suština. Suština priče i sve ove operacije su konstruisane iz dva razloga, odnosno smišljene su iz dva razloga. Prvo, da bude efekat lečenja potpun, znači da se pacijent razreši svojih problema, i drugo, ekonomski razlog, da se pacijent što pre vrati svom poslu. I jedno i drugo nije beznačajno. Daleko od toga. Nije beznačajno, ali i nažalost sve više imamo pacijenata kojima je to dominantno opredeljenje. Da se, ako može, već sutra vrati na posao. To je ovaj pa naš... može li? Pa može. Može nešto, zaista može da se vrati na posao već sutradan, jer te operacije se izvode u tumescens lokalnoj anesteziji, ne ide se u nikakav spinal, epidural, ne ide se uopšte anesteziju, nego se rade u tumescens lokalnoj anesteziji. Znači, dok pacijent stoji, ja flomasterom nacrtam vene, kad legne, meni je taj crtež vodilja za operaciju. Duž tog crteža, znači duž projekcije proširenih vena, dajem tu veliku količinu rastvora sa anestetikom, te vene se kupaju u tom hladnom rastvoru, nećete verovati, ali u jednoj ženskoj nozi, normalna žena koja ima 50-60 kg, ode litar, litar i po tog rastvora. Zašto je bitno to? Prvo, zbog to je rastvor sa anestetikom. Bitno je da se napravi polje rada bezbolno, to je jedno. Drugo, sve ove procedure, nešto ću kasnije reći, funkcionišu na visokoj temperaturi, 120 stepeni, tako da moramo da obezbedimo da ne napravimo opekotinu na koži. Tako da je to suština te priče. Može ovo da se nastavi, zašto može da se vrati na posavet sutradan? Znači, zato što radim u toj tumescens lokalnoj anesteziji, zato što je procedura potpuno bezbolna, zato što nema traume. Nema traume, nema rezova, nema konaca. Praktično vi na koži imate samo neke ubode, a s obzirom da velika količina ovog rastvora sa anestetikom ostane ispod kože, apsolutno posle toga nema ni bolova, a radimo i sa anesteticima koji drže 10 i više sati, vi praktično pacijent može da ustane ili čak je neophodno i poželjno da hoda. A zašto je bitno da hoda? Bitno je da hoda jer je to najbolja prevencija tromboembolijske komplikacije. Prema tome, rano dizanje pacijenta, eto zbog čega je sve to dobro. I sve je ovo smišljeno da praktično pacijent bez traume da doživi i preživi jednu uspešnu operaciju, znači u kojoj se rešio problem proširenih vena, da može odmah da ustane, nema bolje prevencije tromboembolije od hodanja.
i praktično vi ste postigli ona dva efekta s početka priče, i ekonomski i zdravstveni, a niste uradili klasičnu operaciju vena. Tako da to su zaista operacije u trendu, operacije koje su svrsishodne, operacije koje rešavaju problem trajno. Naravno da ima slučajeva kada samo klasična operacija, ovakvi ulkusi kao što ste ranili na nogama, tu mora i nož da umeša svoje, da se umeša u rešavanje. Pa dobro, što se mora se, šta da se radi. Hajde sada vi, malo ste sačekali, naravno nećemo prekidati doktora u priči kada nešto objašnjava, ali zato sada ako ste tu, izvolite. Ali stižete televizor. Ali to nikako da naučimo. Dakle, stišajte televizor, molim vas. Ako ste tu, ako niste tu... Halo, tu sam, jel ja? Da, sad ste tu. Ajde, odakle zovete? Iz Bačke Palanke. Kako je tamo? Odlično, fino vreme, odlično. Htela bi se samo kod Neša u emisiji izjaviti. Vi ste se već javili u tu emisiju. Tu je sa nama doktor Drašković, pričamo o venama. Recite mi, imate li vi neko pitanje u tom smislu? U vezi vena nemam, a imam u vezi doktora Popovića u Vojvoda Stepe, ulici za kataraktu. Jel se može Neši javiti? U jedno veliko hvala za doktora Popovića i za njegovo osoblje medicinsko. A to pričate o Bačkoj Palanci? Iz Bačke Palanke. Da, da, a doktor radi tu, jel? Doktor radi u Beogradu, u ulici Vojvoda Stepe. A, ovdje u Vojvoda Stepe, što je to? Da. Ima bolnicu. Ima bolnicu, jel? Ima bolnicu i jedno veliko, veliko hvala i njemu i njegovome osoblju. Ja sam se dama uplašio da ćete nešto drugačije da pričate. Ali hvala vam na ovome što kažete i dobro je, svaki doktor zaslužuje da se pohvali kad zaslužuje. Nešo, jeste vi? Jesam! Ala Alvera Nešo, Bačka Palanka, pacijent je ovde. Nisam znao na koji drugi način da se zahvalim doktoru Popoviću. Ma ovo je pravi način. I to s celom njegovom osoblju. Ovo je pravi način. Ja ne znam da li postoji još takih. Evo, kako da ne. I komu je dao, je li mu to dao Bog da mu da i osoblje medicinsko? To ću pitati doktora kako bira svoje sve. Za jedno veliko hvala. Znači da je mudar, ne samo da je dobar stručnjak, nego i mudar da se okruži ljudima, stručnjacima i kolegama koji su, ajde tako kažem, na istom nivou svesti i znanja i kako god hoćete. Nešto, ja sam nedavno operisala kataraktu, nisam mogao da shvatim da on pevajući razbija strah. Eto, kako? Da on peva dok pacijenta operiše. Uglavnom da pacijent ne zna gde je i zašto je došao. Pa to je fenomenalno. To, ja ne znam da to još postoji, da li ima još nešto. Ne znam, ni ja. Znam da ima jedan doktor, hirurg, kardiohirurg koji pušta muziku. To se zove muzikoterapija, poznata u svetu. I uzima se više maha, ali to je nešto drugo. Ali da sam doktor peva dok radi, pa to je fenomenalno. Doktor Popović u Vojvoda Stepe. Peva. A imam jedno... Ej, hoću da zapišem svega mi. Kako ste rekli Popović, jel? Doktor Popović. On je oftalmolog, jel? O, da, on operiše kataraktu. To, za oči. Ali, Nešo, imam jednu zamjerku na naše. Može li to? Na koga? Za naše očna odelenja. Nemojte, ajde, a šta? Nešo, ako već i šalju tamo na operaciju katarakte, zašto naši ne uzimaju dijagnozu pacijenta pa da vide da li može do njega doći? Nisam razumio. Jel me razumete? Ne. Naši očni lekari u Novom Sadu ne uzimaju pacijenta dijagnozu od čega boluje. I da li je u stanju doći do te bolnice? Aha, to je nešto drugo. E. Ok, shvatili smo sve. Hvala vam puno, puno pozdrav iz Beograda odavde. I hvala i vama i prijatno i pozdrav doktoru Popoviću i njegovom osoblju. Hvala vam u ime doktora Popovića i celog njegovog osoblja. Doktore, ste čuli, je li vi pevate? Naš anestezijolog peva. Samo jedan pacijent, ako doktor ne zna da peva, nažalost, retki su doktori koji znaju lepa. Šta će mučenica, kako god da peva, njoj je lepo. Mi praktikujemo nešto drugo dok perišemo, da puštamo neku muziku koju naš anestezijolog malo peva. Misli da lepo peva, ali to su one goliske, vite, jele i slično.
Tako da, ali nešto ću vam ispričati. Ali pošto ima sad ovo eri interneta, on pita pacijenta šta voli da sluša i on mu malo pusti to. Ja zamišljam, zavite hor, bolite doktor Drašković i dirigujete ovo. Ma da. Ne, ne, dirigujete vi, žena. Da ne kažem supruga, da ne kažem bračna drugarica. Lepo se jako postane svi to. Ja imam mi. Joj, pa to rade Japanci, ja se izvinjavam. Dižu zastavu firme, pa pevaju himnu firme, pa imaju i obaveznu fiskulturu. Ali da vam ispričam malo. Operišem vene ja jednoj profesorki filološkog fakulteta. I naš anestezolog, naravno u šali, pite da li voli neke pesme, krene se od golijskih vitih jela i tako. To je sve šala, pa onda onaj teški folk, ne znam, nije život jedna žena i tako. U, to je lepo baš. Pa u stvari nije to folk, to je, hoćete reći, antologija. Dobro, naš, hrabri sam. U redu i? I ona se sve vreme zgražavala nad njegovom muzičkim izborom. Uf, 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 uf. Da. I onda je, pošto se radi tu u lokalnoj anesteziji sa analgosedacijom, i onda kada je malo zaspala, kada je počela ona još teže narodnjake da peva. Sama. Sama. Da, na primjer, ono šta će mi život bez tebe, dragi. Dobro, i to nije loše, ali ove malo žešće. Doktore, znate kakav smo mi narod? Ajde se ne foliramo. Svi smo u smokinzima i u barskih haljinama do 12, kad se čeka Nova godina. Tu se slušaju gudački kvarteti po hajatima i tako. Eto, tačno. Jedu školjke. Školjke i tako dalje. E, a u 12 sati lepo utrčavaju duvači, trubači i tu se skidaju sa koji. I presence. I onda šta će mi život bez tebe i tako dalje i tako bliže. Tako da je muzika bitna za vreme operacije, ali a nije loše nervirati muzičkim izborom pacijenta, onda dok se svađa oko muzičkoj ponude, on bude operisan. Da, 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 pa to je suština priča u tome. Doktore, sve sam očekivao. Ali ja to nekako, znate, ja sam taj tip koji to odmah ima maštu da neku, pa onda sve zamislim to. Znači, beskreno mi simpatično. Doktor, kako reče, zove Popović, koji peva. Ali mi, sad još ovo da vam kažem, operišem ja, šta sam operio? Venja, pacijentu iz Kragovica. I sad opet krećemo. Golijske vite jele, anestezijolog pušta ovo, ono i čovjek ćuti, ćuti. Kada je čovjek zapevao, sala se orila, pacijent. I niko nije znao da je to čovjek koji se profesionalno bavio muzikom, imao im svoje hitove. Pa to je neverovatno. Tako da je sve to bilo smešno, lepo i tako. To su divni, u stvari divni epizode. To je ono s početka priča. To je ono s početka priča. Onih 90%. Verujte mi, verovatno ste se i vi od srca oraspoložili, da ne kaže nasmeli. Ovo je više simpatično nego smešno. Verujte mi, ovo je možda divna formula kako može. I potpuno jedan fantastičan pristup, jel da? I svi budu srećni, zadan pacijent rasterećen. Tebi lepše prolazi vreme kada nađeš neki lep odnos sa pacijentom, kada nije uplašen, kada pravi šale, kada eto tako. Ovo je jedna druga priča. Dakle, kao da smo u nekom drugom kosmosu, drugoj državi, u drugom svemiru, paralelnim svetovima, ko zna gde. Ali nadam se da će ovo da zaživi i da ćemo uskoro možda moći, uskoro, kad kažem uskoro... Pa moramo se truditi, a kad će zaživjeti? Ajde, vidjet ćemo to. Ovo su dobri početci, ako tako možemo da kažemo. Ajde vi sad, dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. Da, izvolite. Ja nemam vene Draškovića da pitam, nemam vene. Ali sam operisala kukove oba dva i stalno imam grčevi u noge da ne mogu da spavam. Uzmite lekove ove za jačanje vena, Detralex, dve tablete ujutru ili Flebodio jednu tabletu. Morate uzimati. Čujete? Čujem. A to je savjet? Samo da uzmem tablete po dve ujutro, dve uveče. Ne, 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 niste dobro čuli. Imate dve vrste leka, evo doktor će vam ponoviti. Slušajte pažljivo. Detralex dve tablete ujutru ili Flebodiju jednu ujutru. Aha, razumela sam. Ja toliko me mučila, nemam vene ni unutrašnje. Bila sam na onaj snimanje što to snimaju preko ultrazvuk, ali me grčevi uništiše i danju nekad i noću tako. Uzmite, bit će vam bolje. Hvala vam, doktore.
Pa doktor je tu da da savjet, a ne može da vas pregleda ovako. Dobro, znam ja, ali vidim da pitaju, rekao ček da pitam, ja sam iz Beograda. Ma slobodno, evo 265-0485, imamo još nekih 6-7 minuta za ovu priču. Meni ovako ovo vreme prođe s doktorom Draškovićem, a šta da radite? Tako mu neko... Ali sam ga već sada, kao mačak slaninu, već sad ja merkam da vidimo kad će ponovo da nam dođe. Ne voli da dođe, odmah da vam kažem. On ne voli da dođe, ali ja na kraju vam kažem, ali doktore, ovo je zbog pacijenata, ne zbog lične promocije. Niste u pravu, Neša, ja volim da dođe, međutim, ali nećemo dosađivati pacijenta. Hvala vam lepo, pa vidjet ću ja ako sam u mogućnost da odem, da se pregledam, nisam ja daleko. E pa, Braničevka 13. Ajde, prijatno. Prijatno vama. Znači, Nešo, ja se bojim da ne dosadim. Doktore, ne može ovakva tematika nikada nije. Ja nisam državni funkcioner da mogu da se pojavljam više puta dnevno. Ali vi, obrnuto, tako, vi treba da se pojavite tri puta dnevno, a oni ne. Pa ja mislim da niste pravi. Joj, tu je tema sad za još jedan sat vremena da pričamo o tome. Ko bi tu bio zaista u pravu, a ko ne. Došli smo do toga samo da se podsjetimo. Hiruško lečenje, znači klasična hirurgija, metode bez reza. U metodi bez reza spadaju radiotalas, laser, vodena para. Hoćete nekoliko reći o tome, čini mi se da je pametno. Sve te, ja sam generalno rekao da sve ove metode, operacije bez reza, imitiraju klasičnu operaciju sa puno uspeha, čak i više može praktično postižete efekt. Klasična operacija, pacijent odmah ustaje i hoda. Znači, oba efekta su postignuta opet s početka priče i ekonomski, da može odmah da radi, zdravstveni rešen. Cilj svih ovih operacija je da se zapuši glavna vena. Glavna površna vena kroz koju se iz dubokih vena, znači u preponi, vraća krv. Znači, to je insuficijencija zalistaka i praktično ta proširena vena, krv treba da teče ka srcu, a kad su zalisci propali u preponi gde se glavna površna vena uliva u duboku, krv ide inverzno. Iz duboke se vraća u površno da se širi i to je samo jedan od mehanizama nastanka bolesnih vena, ali generalno to je najčešće. Znači, cilj operacije je da ta vena koja je kod klasične se izvadi, da se zapuši. Ja je ne vadim, ja je zapušim nekom od ovih metoda i imitiram praktično ovu klasičnu operaciju. Ona je tu, ona se pretvori u jednu vrpcu, znači visoka temperatura se razvija. Ako radim vodenom parom, vodena para na 120 stepeni, postoji kateter, generator vodene pare koji pravi tu vodenu paru na visokoj temperaturi, 120 i visokim pritiskom. Pozicioniram sondu tamo gde treba, znači santimetar jedan od ušća, ispuštam mlazove vodene pare preko istog generatora i vena se trenutno skvrči. Ja napravim opekotinu, a opekotina se završava tako, lečenje svake opekotine se završava tako što se napravi ožiljak. I ja tu venu pretvorim u jednu ožiljnu vrpcu koja u početku prvih mjesec dana se pipa kao vrpca sa unutrašnje strane butine, a kasnije se razmekša i nje nema. Ako visoku temperaturu, ako ovaj efekt postižem radiotalasima, generator radiotalasa to radi. Ako radim laserom, generator laserskih zraka to radi. Vodena para, sem što može da se, šta je prednost vodene pare, poenta ove priče, da ukažemo na prednosti pojedinih metoda. Prednost vodene pare u odnosu na ove druge metode je to što vodena para omogućava da se urade i bočne pritoke glavne vene, znači one pobočne grane, na podkolenici, nadkolenici i samo ona to omogućava zato što su kateteri jako tanki, savitljivi i vi praktično možete i bočnu granu na podkolenici, nadkolenici da uradite vodenom parom. Ne možete to uraditi sa radiotalasima zato što su sonde jako rigidne, ne mogu da uđu praktično tako male vene. Velika prednost vodene pare je, govorim u hiruškom smislu, što sve vene na podkolenici mogu da se urade vodenom parom, a druge prednosti ove metode koje su danas veoma značajne, koje se sve više respektuju u svetu, je da se radi o jednoj ekološkoj terapiji. Koristi se voda, voda je sastavni deo organizma. Ništa prirodnije. Da. Ako vodu koristite za lečenje, samim tim
kada ja preko vodene pare, znači emitujem preko tog katetra, emitujem tako visoku temperaturu u krvnom sudu, znači ta energija koja se proizvodi, toplotna energija, najravnomernije se prenosi na zid vena. Kod laserskih zrakova to je najnesigurnije. Malo manje nesigurno je kod radiotalasa, a u odnosu na sve ove metode kod vodene pare je najidealnije. Naravno, ne može ništa biti idealno čim se leči, ali ako vi sastavnim delom organizma, vodom, dejstvujete u smislu lečenja, onda ste postigli pun efekt. Doktore, hvala vam zaista od srca što ste došli, što ste odvojili vreme, što ste odvojio od kolega i od pacijenata, što je još gore. Moj gest je za svaku osudu, ali ste bili zato na ovde malo širi auditorijum. Da. Hvala vam puno. Jutro ste me od žene odvojili, ne? Jo, iz bračne drugarice. Supruge. Idu vesti, a onda nam dolazi gospodin Zmago Jelinčić, plemeniti direktno iz Ljubljane, pa pričamo o nekim drugim temama. Vidjet ćete koji.